Dobro večer, poštovani gledalci, ja sam Dejan Jelača, vi gledate prvo izdanje emisije četvrtog serijala 30 minuta. Moja večerašnja gošća je rođena u Beogradu. Kada sam se pripremao za ovaj intervju, obično su onako početak njenih intervjua obično glasa ovako. Najveća i najbolja glumica, legenda naše kinematografije, diva našeg glumišta. I ja verujem da je negde to njoj i dosadilo, a možda i nije. A možda i nije, vidjet ćemo. Ja probaću onako jednostavno da je najavim koliko je to moguće. Ono što znam jeste da je mnogi cene, vole, poštuju. Svima kome sam rekao da će ona biti prvi gost emisije 30 minuta, rekli su, e da, obavezno gledam. Imam čast i zadovoljstvo da u prvoj emisiji četvrtog serijala emisije 30 minuta ugostim glumicu Milenu Dravić. Dobroveče, dobrodošla. Dobroveče, bolje vas našla. Hvala na ovoliko puno lepih reči, puno lepih komplimenata. Htio sam da bude što jednostavnije, ali nije mi uspelo. Prosto, kad ste vi u pitanju, prosto čovjek ne može da, kad vas najavljuje, ne može da bude jednostavan, čini mi se. Pa, znate kako, ja lično nisam uopšte tim stvarima opterećena. Jednostavno, meni je uvek u životu, od mladosti pa sve evo do sada, toliko dugo godina sam već u ovom poslu, iskreno da vam kažem, tako sam i vaspitana i sve, da je najvažnije uvek bilo kako ću svoj posao obaviti, kako će to proći, da li sam uradila nešto dobro ili nisam, da li se zbog nečega kajem, da li šta je moglo da se sve uradi, još, jer praktično sam radila posao na tri koloseka, znači film, televizija, pozorište. I to su praktično tri paralelne karijere, ne izleti, nisu to izleti povremeni bili u jedan ili drugi mediji, nego baš onako. Znači, to je bilo najvažnije, a to što su došli i neki komplimenti, to je lepo čuti, ali se ne treba sa time zanositi. Upravo tako. Ne treba nekako, čini mi se, čovek onako poletimo kada krenu takve komplimenti. Jeste, i onda to je takozvano kada se kaže udarila joj ili udarila mu slava u glavu. E, to je najopasnija stvar koja može da zadesi jednog umetnika, bilo da je to glumac, bilo da je operski pevač ili ne znam, već ima nas u raznim... Ali Milena, pre nego što krenemo, malo pričamo o pozorištu, obično u mojim emisijama i govorimo o pozorištu i ono što i volim, a i vi negde, čini mi se onako nekako ste vrlo emotivni što se tiče pozorišta. Prosto, kad spomenem vaše ime, da li je to u pitanju vaš kolega, da li su to u pitanju obični ljudi, ljudi imaju samo reči hvale o vama. Imate utisak uopšte ta pozitivna energija i da vas ljudi vole i cene na neki način? Pretpostavljam da da. Pa, znate kako, ja se... Mislite u vezi rada u pozorištu ili uopšte? Uopšte, što se tiče vaše karijere. Da, uopšte. Pa znate šta, ja se trudim da zaista budem, bilo da je to snimanje, bilo da su to probe, pa posle igranje, predstava ili snimanja na televiziji, da taj posao pre svega radim profesionalno. A profesionalnost podrazumeva da si korektan od svoga kolege partnera i drugih partnera sve do čoveka koji vuče kabl ili radi far, na far kolicima, kamerman, snimatelji. Apsolutno mi je važan svaki član ekipe. Ako primetim samo da je neko možda tako, desi se, znate, ljudi se neki... To je nešto što stvarno ne bi želela nikome, ali stvarno sam imala sreću, kaže vam, verovatno zbog tog mog potpuno jednog okej odnosa prema svim saradnicima, da su oni to uvažavali i cenili. I zaista koliko sam radila, možete misliti koliko je tu ljudi bilo vezano i za televiziju, i za pozorište, i za film. Mnogo ljudi, mnogo. Eto, mislim, nikoga nisam uvredila, niti je mene iko uvredio.
Znači, to je velika stvar. Velika to, je velika, stvar. To je stvar poverenja. Ja ne bih mogla da snimam kada bih imala osjećaj da mi ljudi ne veruju da sam neprijatna, da sam pre toga napravila neku možda scenu, primetbu. Apsolutno se ne sećam takvog detalja. To je... Eto. Pa negde i retkost, moram vam priznati. Jer obično, glumci su inače ljudi koji su vrlo emotivni i emotivno reaguju. Da. I kad su u pitanju, pogotovo radna predstava, čini mi se, onako, treba puno energije, puno negde živaca, čini mi se. Jeste, da se izgora do kraja. Puno. Ljudi su onako, pogotovo glumci, opet kažem, vrlo negde emotivni i napeti što se toga tiče. I stvarno bi svako i kolega želao da to bude najbolji, da to uradi najbolje što može. Zato upravo i kažem retkost. Retkost je da ne dođe do sukoba na takvim stvarima. Da ne dođe do nekih konflikata koje su mogući. E sad smo ušli u jednu, izvinite, u jednu fazu kada ti želiš da stvarno lik koji igraš napraviš najbolje moguće. Međutim, došla su neka zaista nova vremena, vreme takve brzine, znači pitanje koncentracije, pitanje iskustva, prosto ljudi rade 100 poslova, to se juri, ostaješ na probi sam, eventualno sa partnerom, vrlo je to teško, meni je lično to jako teško, prosto imam potrebu da imam dovoljno vremena da mogu da odradim scenu kako treba, da besprekorno znam tekst, da znam sve odnose u predstavi, ali ja sam morala sada da se prilagodim, nažalost, tom nekom novom tempu, to nije lako, ali me spasava moje dugogodišnje iskustvo i to je, eto. To je dragoceno. To je to, da. Čini mi se to novo vreme, eto, i kažete, donalo i tu novinu da se čini mi se onako ide iz projekta u projekat. Jest. I da ide, čini mi se, to je negde moj utisak, da je možda mnogo površnije da se radi nego pre kako se radilo. Pre se mnogo je bilo temeljnije, mnogo se to, kad se radi jedan projekat, onda je samo taj projekat. Čini mi se, to je moj negde utisak. Pa sad, znate možda, šta, možda ima ima ljudi koji i danas uspeju nekako da urade temeljno, što vi kažete, projekat, da se zaista posvete glumcima, ali to je retkost. To. Retkost to, je. To je mislim. Retkost je i prosto, eto, e, sad, tako je. Ajmo pričamo o pozorištu malo. Harlow i Maud je predstava Colina Higginsa u režiji Milana Karadžića u Beogradskom dramskom pozorištu na sceni Rade Marković, je li tako? Da, jeste. Je li tako? Da. Koliko vam to, da li, pretpostavljam da vam to pričinjava veliko zadovoljstvo? Pa jeste, pričinjava vam i zaista veliko zadovoljstvo. Ja tu predstavu jako volim, o ulozi koju igram da ne govorim. Imam jako dobre saradnike, partnere, od Petra Benčine, Vesne Čipčić, Ćustića, Petrovića, Peleta, Bore Nenića, da sad ne znam da nekoga još ne preskočim, ima mlada ova ekipa, glumica, koleginica mladih, i Danina, i Elisaveta, i Nađa, i Ivana, sve talentovane devojke, i među nama je dobra atmosfera, što ja uvek govorim, jako je to važno. E sad, imam iskustvo naravno sa Milanom Karadžićem, uradila sam jednu, ja barem smatram, ne samo svojom, jednom od najboljih predstava u karijeri, nego mislim da je to uopšte jedna od najboljih predstava koja je bila urađena, to je Bokeški demol, koji je već slavno prošao svuda, kolege su dobili na Sterinom pozorju nagrade. To je toliko jedna lepa predstava, tako da je to iskustvo sa Milanom, ali eto, to smo imali vremena, tu smo se stvarno onako radili opušteno, dva puta dnevno su bile probe, znači bio si na terenu i samo ručaš, malo se odmoriš, ideš na probu. Znači, posvećeno. Ovde već to nije bilo, ljudi su bili angažovani, igraju naravno i druge predstave, radili su druge predstave, snimanja, putovanja, sve to. Ali ipak, kažem, zahvaljujući i njegovom iskustvu i mom iskustvu,
a i još nekih kolega, izgurali smo lepo ovu predstavu. Ona ide jako dobro kod publike, stalno je puno i zaista je veliko interesovanje i jedino možda bi tempo trebao da bude malo učestaliji. To je teško kad su velike pauze, a kada se igraju tako velike, teške uloge, onda kada su velike pauze, to je najgore. Ali dobro. E sad, moram da spomenem za ulogu Mod, dobili ste Grand Prix Tatjane Lukjanove, ali tako? Jeste, to je bilo prošle godine. Da, prošle godine. Prošle godine za to. I ono što imam informacije, vi ste sada rekli da stvarno se predstava igra na kartu više. I to je onako, govori da je uspeh predstave. Ne znam da li je na kartu više, ali je puno. To je važno. Kada se digne zavesa i mi ugledamo puno gledalište. A to je važno. A kaže, negde ste izjavili, to ima baš kad ste rekli da je publika mnogo važna. I kažete kao da kada glumci dolaze u pozorište da igraju predstavu to veče, pre toga odu do biletarnice i pitaju je li ima publike večeras. Da, je to tačno? Pa manje više svi pitamo da li ima publike, dobro. Dobro, ima predstava gde i ne bude neki put sve puno, pa ipak predstava ide dobro, prođe dobro. Važno je, nama je važno, znate kako, kada imamo publiku sa kojom komuniciramo, znate, gde osetimo da, a ima gde se desi da je publika potpuno od početka do kraja mirna. Ništa, ni tajac. I mi mislimo, mi smo propali. Mi smo ovo večeras uprskali stvar, ovo je strašno nešto. I tako se mimoilazimo pre nego što ćemo izaći na scenu, šta se dešava. Da bi na kraju to bio frenetičan aplauz. Znači, ne mora da znači. Ne mora da znači, znate. Ima raznih vrsta publike prema tome, ali naravno ti igraš uvek najbolje moguće. Kao da je puna sala. Najbolje moguće i naravno znajući da je puna sala. Predstava govori o ljubavi. Čini mi se kad sam vas gledao, ja sam gledao prošle godine predstavu i imam utisak onako da stvarno uživate dok je igrate, i rekli ste negde da je priča veoma značajna u kontekstu vremena u kome živimo. Je li tako? Da. Pa, prosto, iz te predstave stvarno važna je duhovnost, a ne materijalna situacija. Mislim, jurnjava za novcem, ona to i kaže, Mod, upravo savjetujući tog mladog čoveka šta je važno u životu, kaže i to, šta znači vlasništvo uopšte, šta znači vlasništvo. Ja postojim tu samo da ih podsjetim, da im osvežim memoriju, da ih podsjetim da smo danas ovde, a sutra više ne. Pa onda, što se tiče ljubavi, pa uopšte ima, što se tiče umetnosti, to onako govori o ljubavi prema muzici. Nije konkretno ljubav samo čoveka i žene, nego i prema umetnosti. Tako da ima prosto sada toliko tih njenih replika, počinjemo sami u privatnom životu, zateknem sebe, pa kažem, pa čekaj ženo, smiri se, slušaj onu Mod koju igraš. Ona je u potpunosti u pravu i publika voli to da zaista i razume i shvata apsolutno tu predstavu na najbolji mogući način. Upravo tako. Dakle, tako sam i ja doživio. Imao sam utisak da onako, kako glumci vole da kažu, onako legne vam uloga. Biti dobar, biti iskren, biti čestit i ljubav je ta ipak koja je najvažnija u životu. E, tu sam pročitao negde, da je ona onako pokretač vaš, čini mi se. Ne samo vaš, nego ja mislim mnogih. Pa ja mislim mnogih ljudi, stvarno. Bez ljubavi je sve nekako, ne znam, bilo bi potpuno pusto i prazno i besmisleno. Besmisleno živeti. Baš tako, to je dobra reč. Htio sam da pričam o predstavi koju ja mnogo volim i moram da vas pitam u čemu se radi i zašto je trenutno nema, zašto se ne igra. U pitanju je Larry Thompson, Tragedija jedne mladosti. I ono, po informacijama koje imam, igrala se preko 300 puta.
Premijera je bila 26. oktobra 1996. godine. Da. I videlo je više od 75.000 ljudi. Da li ste uopšte imali utisak, da ste radili predstavu, da će imati ovakav uspeh? Pa, znate šta, čim ti neko kaže igraš Duška Kovačevića, ti si sretan. Da, to je tako. Znači, nema sekunde jedne da posumnjam da to neće biti dobro. Uh-huh. Da to, mislim, njegovo ime i ono što on radi i kako piše, to je za nas glumce apsolutna garancija. Onda je to jedan od njegovih najboljih pozorišnih komada. Onda je ekipa bila takva da je to. Pa to je bilo stvarno fantastično. Da. Mislim, i odigrali smo 300 puta i, nažalost, eto, prekinuli smo. Bora Todorović prosto više ne može da igra tu predstavu. Bile su neke kombinacije da možda pojedini ljudi uskaču, ali za sada to tako stoji kako stoji. Uh-huh. Mi smo je uvek igrali kao da igramo prvi put. Publika, pa je došla nova publika sada u ovih zadnjih, recimo, ne znam koliko godina. Mislim da je predstava bila kao rokerska, mislim, kao da je, mislim, koncert, ne, ludilo šta se dešavalo, fenomenalno. Volili smo je strašno puno i volimo je dan danas i bili bi sretni da možemo dalje da nastavimo da je igramo. No, hoće li ima šanse uopšte neke? Pa možda i ima, vidjet ćemo, ja mislim Duško će to presuditi, on je imao malo sad, bio je isključen zbog nekih zdravstvenih malo problema, ali sad je sve u redu. Verujem da će on presuditi šta će dalje biti sa Larijem Thompsonom. Uglavnom, to je jedna voljena predstava i od nas izvođača i od publike. I toliko i duhovita, toliko velika, toliko isto puno stvari važnih se čuje u toj predstavi. Ja sam je, na primjer, gledao jedno desetak puta i gledao sam sa Borom Todorovićem. Dok je on igrao. Da. Sa njim sam gledao i gledao sam Batu Stojkovića. Da. Tada. To je znači puna, to je ona bila kompletna podela. To je prva, čini mi se, podela i bila. To je prva podela, da. I kako je, evo, kad smo već kod Bate Stojkovića, pretpostavljam da vam nedostaje. Pa, znate šta, ne da nedostaje, malo je reći. Verujte mi da posle njegovog odlaska, iako je Bata bio malo težak čovjek, znate, onako, ali dobro, znali smo to svi, ali se svako je to uvažavao jer je on stvarno genije, jedan bio genijalan glumac, veliki glumac, i kada je otišao, odjedno pozorište je pust, osetila se neka pustoš, motor, on je bio motor tog pozorišta. I on je to nosio sve. Ta njegova strašna energija, ta njegova ljubav za glumom, pa to ne znam, mislim, to je ceo njegov život bio. To je toliko bilo jako u njemu, tako da je on pokretao i sve nas, a i sve ljude koji tamo rade. Bio je inspiracija velika i tako. Ali desile su se stvari koje su se desile i ta scena je dobila ime Bata Stojković, kao što u Beogradskom dramskom Rade Marković. Znači, velikani naši su otišli, ali su nam ostali, barem nama u koji znamo ono što su radili, u sećanju velike stvari, i prosto je u nama svima, barem ovoj našoj generaciji, to da ne izneverimo glumu, ali u njenom pravom, onom izvornom smislu te reči. Uh-huh. Bata je baš bio jedan predstavnik. Pa bio je, zato što su to bile kreacije. Nije to samo bila uloga dobro odigrana. Uh-huh. To su bile kreacije. Kreacije se teško više dešavaju, znate. Uh-huh. Uh-huh. Teško je napraviti tako velike stvari. Mislim, baš kao film koji je, u kome je isto odigrao velike stvari, na televiziji, da. Sve. Jedan veliki... Čini mi se da će uvek nedostajati on. Čini mi se i pozorištu i naše kinematografije. Pa verujte, i publika ga stalno spominje. Uh-huh.
ljudi pričaju, ja vozim se stalno taksijem, pa svi znaju te replike njegove, pa sve, mislim, sve. On se stalno spominje. Ne, to je interesantno, zato što i mlađe generacije znaju njegove replike, koga nikad nisu videli ili u pozorištu. Tako je, to je prosto fenomen. On će ostati jedan fenomen. Dobro, znači, Larry Thompson... Tu je Bora, sa svojim šarmom. Da. Bez koga ne možemo. Sad kako da igramo bez njegovog toga? A posle je uskočio Milan Gutović, je li tako? On je u jednom trenutku, kad je Bora imao neku intervenciju, nešto, onda ga je zamenio, putovali smo za Tinu i onda je Lane bio uskočio i jedno vreme je igrao, posle se Bora vratio i onda smo nastavili dalje sa Bora. Znači, on je bio samo jedan kratak period. Da, jedan period. Dobro, dobro. Znači, Larry Thompson, ajde da se nadamo da će se vratiti na scenu Zvezdara teatra, pošto ljudi vole tu predstavu i ja kažem, na kraju show must go on. Da, tako. Show must go on. Evo sad vidjet ćemo. Ajde, nadamo se, dobro. E sad, pozorište, što se tiče pozorišta uopšte, da li imate nešto u planu, ili ima nešto možda, nešto što ćemo vas možda gledati u pozorištu u skorije vreme? Pa, znate šta, ja sam imala sad jednu ponudu, međutim, došla je iznenadno kada ja već sam imala isplaniran ovaj period marta i aprila. Bila sam dobila ponudu, idem hitno za Sarajevo, u Narodnom pozorištu sam dobila jednu ulogu, i to kod divnog reditelja Dina Mustafića. Da. I nažalost, nismo mogli da se sa terminom, zbog termina, to mi je jako žao. To je zaista i velika čast da igram u njihovom Narodnom pozorištu, i lep je komad i odlični su glumci, kolege, moje partneri koji bi mi bili, ali eto, to je sad tako kako je. Nadam se da ću nešto u vremenima koja dođu, ne zavisi samo uvek sve od mene, možda nešto i novo zaigrati. E, dobro, dobro, ajde očekujemo nešto novo u pozorištu. Ljudi vole da vas gledaju, volim i ja da vas gledam, zato vas i pitam kada ćete igrati. Bilo da je pozorište, bilo da je nešto dobro na filmu i televiziji, da je dobar posao. Tako je. E sad, ono što je bilo interesantno, čitam neki intervju vaš i kažete da posle, da svako novom, čini mi se, onako i roli i zadatku glumačkom, imate tremu i uzbuđenje kao da vam je prva. Da. I da uvek imate tu dilemu, kako ste rekli, da li je čovek uopšte dorastao tom zadatku? Pa da li je moguće? Da li je moguće posle toliko odigranih uloga da imate to? Pa imam, verovatno, od preterane odgovornosti. Moguće. Jer čovek mora da bude odgovoran prema svom poslu koji radi, znate. I onda, šta ja znam, ja sam tako od ono što bi se reklo od devojčice, od 4-5 godina, ja sam tada već počela, znači, sa baletom, i već je to bilo ono, pa su bile neke greške, pa taj prvi koncert, pa sam nešto pogrešila, pa sam to htjela, pa to je trauma, ostala strah. Tako da uvek kasnije sve što sam radila, sve što sam igrala, rekla sam, moram da uradim sve tačno kako treba do kraja. Dobro, dešavali su se, naravno, znate, dešavali su se i periodi kada se malo snimalo, kada se malo radilo, onda si uletao u neke projekte, na svu sreću, falim te Bože da to nije bilo učestalo, ali tako neke stvari koje možda i nisam trebala da radim, sa kojima nisam zadovoljna, što sam uopšte snimala, na pozorište se to ne odnosi. Velika, zaista, ono, neverovatna stvar je da sam u pozorištu, od kad sam počela sve do dana današnjeg, ja ni za jednu predstavu ne mogu da kažem, ma nisam to trebala da igram. Imala sam stvarno sreću da igram u divnim predstavama, sa divnim kolegama, odličnim tekstovima i sjajnim rediteljima. To je sreća. To je sreća. Sa filmom je to bilo malo tako, pa i sa televizijom nešto nije možda trebalo da se uradi, ali dobro. Takva su vremena bila, ja od tog posla živim, ja nemam šta drugo da radim osim ovog posla za koji sam spremna, i eto,
Tako, ali i deset se i malo tako neki izleti. Dobro, e sad recite mi, jel postoji uopšte neka uloga koju onako bi voleli da odigrate, a niste? Jel to ima uopšte? Jel ima tako nešto? Pa znate šta, bez obzira što ja imam ovoliko godina, ali ja se divim mojim koleginicama, koje su čak i starije, dobro, neko je ili isto moje godište, sve, ovim engleskim glumicama. Judy Dench. Mislim, evo i sad smo je gledali isto na festu, u ovom filmu o Vancouveru, sa Leonardo DiCaprijem, pa onda sve ovo što je do sada igrala, pa Helen Mirren, pa dobro, Maggie Smith je malo, dobro, ona je najstarija od svih njih, pa ko je tu još, Emma Thompson, mislim, to su Emma Thompson, to su zadaci koje sam na svu sreću gledala ovde kada je gostovala nekada sa Kenneth Branom je bila, u Narodnom pozorištu su gostovali i Šekspira su igrali i imala sam sreću da je vidim i upoznam i da vidim kako oni to iza scene, kako radiš, kako glumci sve rade sami, sve. I hoću da vam kažem, oni su mi nekako uzori i ti zadaci, recimo u zadnje vreme, upravo ove glumice koje igraju. Znači, volela bih da mogu tako nešto da mogu da odigram, ali za to treba da postoji raspoloženje i scenarista i reditelja i ekipe. Mislim da smo se nekako razbili svi, da su postale potpuno neke grupe, ti ne znaš, Beograd smo, znači jedan grad, ti više ne znaš šta ko sprema, šta ko radi, nemamo agente, što je potpuno ovo vreme zahteva da imaš agente, nama to nikada nisu dozvoljavali da imamo agente, znači mogli su da imaju narodni pevači, operski pevači, možda i sportisti, ali glumci nikada nisu imali svoje. Odmah se to tumači, ne znam, uopšte ne znam zašto, ali ovde se to tumači naopako. Tako da nisi, ti ne možeš u redu, postoji internet. Ja lično sam operisan od interneta. A znam kad ste mi rekli, rekao, Milena, dajte, možda da vam pošaljem poruku na mobilni telefon. Nemojte, molim vas, na mobilni. Mada ću sad morati zbog mladih članova porodice, definitivno moram da... Moram malo i sve to. Ali s jedne strane, dobro, možda sam i zaštićena od te, onda vidim da ljudi se sa internetom i su više mnogo druže, onda otpada jedan kontakt, mislim ovako svakodnevni sa kolegama, sa svim, mislim to je meni malo čudno, ali... Niste gledali možda film o Margaret Thatcher, što je... Kako da nisu? Jeste gledali? Gledao sam i ja. Pa to je fenomenalno. Pa to, mislim, ona je stvarno, mislim, moja je ona omiljena glumica, ne znam. Ona je, sve što je uradila, zaista, zaista je to fantastično. U pitanju je Meryl Streep. Tu je Meryl Streep, naravno, Gvozdena Lady, i to je tako odigrala, tako je to uradila. Naravno, mi moramo znati da iza nje stoji ono, ceo, ne znam, takva mašinerija stoji iza tog projekta, ali bez obzira, ona je 17 puta nominovana. To znači govori da je ona stvarno možda najbolja glumica svih vremena do sada. I napravila je ovu ulogu stvarno fantastično. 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 Dobila je Oscara sad ove godine, to znate ponovo. Trećeg Oscara za tu. Trećeg Oscara i stvarno sam srećena. Mislim, kakvi to da propustim. Niste valjda ostajali ujutru gledali dodelu Oscara? Nešto je kasno. Ne, gledala sam ovu kratku verziju posle, ali ovo je stvarno nešto fantastično. Da, da. E sad, kad ste krenuli o tome, jedan sjajan članak koji, pre nego što smo krenuli ošte za emisiju, jeste starost ne postoji. I negde stvarno ne postoji ako znaš da se nosiš. Pa zavisi, evo, zavisi ko to kaže. Zavisi ko to kaže, naravno. Ali ja bih vas molio da nam ovaj deo koji je fenomenalan pročitate. Kad ste malo pre spomenuli da i starija koleginica od vas koje
punim onako, čini mi se, žarom i energijom pa da, i dan danas rade i, dan, i onako danas, puno para. Kako da i kolege i mislim tu je ovaj stvarno... Imamo isto i sjajne glumce koji su možda i stariji od vas, koji danas i dosta rade u pozorištu. Pa evo Đuza, i... mislim, pa to je 10 naslova, 11 igrati, putovati do Moskve i natrag kolima, Cvetković koji ga vozi da igra predstavu i da ga vrati, da jednu noć na gostovanju po bivšem regionu spava, jednu noć u Ljubljani, ni drugu noć u ne znam kom gradu, treću noć, mislim, to je fantastično. A ja ovo, vidite, izvinjavam se, morat ću da uzmem ove naučare, ja ova dva list, članka čuvam, ovo je Roberto Ćuli, sa kojim sam imala sreće da radim u predstavi Dekameron Atelija 212 pre dosta godina. On je čovek koji dolazio stalno na bitev, jedan od najvećih reditelja Evrope. Što se tiče nas glumaca, obzirom da smo došli u jednu dosta inferiornu situaciju sada, su glumci generalno potpuno, neću da kažem potpuno odbačeni, ali zaista je jedna potcenjujuća situacija. I onda on ovde kaže, molim vas da poštujete instrument koji se zove glumac, Roberto Ćuli. A ovo sam našla, to je pijanista Claudio Arao, koji kaže starost ne postoji. Odrasli nemaju pravo na neuspeh. Čovek postaje odgovoran i može se desiti da izgubi vitalnu potrebu za sviranjem, pošto je pijanista. Neće tada zatajiti prsti, telo ima svoju mudrost, a mišići svoju memoriju. Psiha može da zataji. Zato treba potisnuti potrebu da se dopadneš, da bi istovremeno nestao strah kako se nećeš dopasti, što je uzrok većine umetničkih slomova. Osetio sam da se moram naoružati hrabrošću, zato sam pribegao sportu. Izabrao sam maraton, to me je jačalo i fizički i psihički, i starost ne postoji. Tako je, upravo tako, ovo je fenomenal. Ovo je fenomenal. Tako da tako... ja to čuvam u vitrini, mislim to mi je značajno. Ono uvek jako značajno i ovo što Roberto isto kaže za glumce. Ovo što Roberto isto kaže, da. To sam hteo i da se nadovežem na tu priču, baš jer sam hteo, što kažete, malo je taj status, ne samo glumca, nego čini se umetnika u zemlji, bez obzira, je malo nekako onaj, lepo ste rekli. Pa prosto ne moramo mi biti po različitim tim partijama, partijski ljudi, razumete, tako, umetnost, tako prevazilazi te stvari. Upravo, ona to je potpuno iznad ja sam, toga. I znam da ste nigde niste, čini mi se, koliko ja znam, da se niste deklarisali politički, ali ste, sećam se... U jednom vremenu bilo je kada smo jeste, baš ali 96. Sećam se, Boga mi, zato što sam vas ja pratio i gledao na tim protestima, 90. su bile i bili ste protiv promene vlasti i to je... Bili smo svi za promene, stvarno, svi su za većina promene. Ljudi... E sad, evo, 12 godina je od tih promena u zemlji. 12 godina. I moram da vas pitam, sad postavlja se pitanje, da li je to ona Srbija koju ste tada možda negde zamišljali i koju ste možda želeli? Pa ja samo mogu da kažem iz ugla umetnika. Dobro. Razumete? Upravo mislim da sam malo pre rekla da se i suviše daje na znanje da bi maltene umetnici trebali da budu partijski ljudi. Ovo što sam ponovila. Znači, to je nešto što užasno ne treba da bude. Mi treba da radimo apsolutno svoj posao najbolje što možemo. Samo tako možemo da komuniciramo. Publika je naša partija. Tako. I mislim da je to najvažnije i da treba ljude da puste, da rade svoj posao, da imaju poverenja vlasti, bilo koja pozicija, opozicija, da nas puste da radimo svoj posao kako trebamo i da prosto ljudi nemaju strah da neće imati posla ukoliko nisu partijski opredeljeni. Tako je, tako je. Eto, to je. Dobro, dobro. Hvala na ovom odgovoru. Nećemo više o politici. Kad smo krenuli na zjavsku, samo da ne pričamo o politici, nećemo više o politici. To je to. Sve smo rekli što je važno, što se politike tiče. Idemo sada neka pitanja onako koje su negde meni bila interesantna dok sam se spremao za razgovor, ali
ovo bih stvarno volao da spomenem, a to je da se uvek negde trudite da u inostranstvu kad odete prezentujete i naše obeleže, naše tradicije, a to ste uradili u Kanu, sa onom haljinom i tim obeležima. Ne samo u Kanu. Ne samo u Kanu, naravno, ali ovo je jedan primer kako je to... Da, to deluje malo ovako, mislim kao da sam mitoman, ali stvarno se to dogodilo, dobro, u Kanu. Znači, kada smo imali premijeru specijalnog tretmana Gorana Paskaljevića... I dobili ste nagradu? Da, dobila sam Kansku nagradu za, znači, srednju ulogu. Oni imaju tu kategoriju. I onda smo, naravno, gledali da onako budemo stvarno svi reprezentativni. Ja sam se odlučila, kao što sam se i pre toga imala sam ja situacije, da smo imali ili nedelje jugoslovenskog filma ili venecijanski festival, berlinski festival, Taormina, ovo, ono. Ja sam uvek imala neki na sebi neki detalj naš, kako da vam kažem, bilo da je to bila odeća, puno stvari nekada su postojale, te predivne radnje, zvale se narodna radinost. Uvek sam nešto imala, neki detalj iz toga, a u Kanu bukvalno sam imala od Prizrenske svile jednu divnu haljinu koju mi je kreirao Aleksandar Joksimović, to je stara srpska haljina koju je on meni poklonio, zaista imam original tu jednu, a ovo je uradio za Kan i imala sam stari srpski nakit, božanstven, sve je bilo onako divno i ja sam bila zadovoljna, dobro sam se u tome osjećala, ali najdivnije je bilo kada su posle neke strankinje koje su bile uz našu delegaciju, žene, onda su onako vrlo diskretno onako pitali su mi odakle mi ta haljina i tako. I jedna gospođa baš iz Londona, ona je i slikarka, i ja sam joj objasnila da je to, pa kaže, jel to ima da se kupi u Beogradu? A to stvarno da ste slali iz Beograda? Da, ja sam morala, tada je još postojala ta takozvana konzerva u parku do Narodnog pozorišta. Jedna limena narodna radinost i tu je mogla da se kupi staro srpsko platno, Prizrenska svila, sve to. I ja sam zaista... Znam da sam tada, da me je molila, da sam poslala 40 metara Prizrenske... U London? U London. I bila je se ponovo srećni, presrećni, šta su radili, pojma nemam. Uglavnom, znači, to nešto što je... bilo originalno. Milena, da li je tačno da ste, to sam pogledao negde informaciju, ali moram da vas pitam, da ste Lajzi Minelli poklonili par srpskih opanaka, ali to tačno? To mora da vam je rekao Dejan Karaklajić. To mora da kaže, to mora da je on rekao, pa mi smo se dogovorili da svakako idem i da vidim musical na Broadwayu New York, New York. Ona je tada to igrala i sada stvarno ona je za mene toliko velika umetnica, naravno posle filma Kabare, mislim, pa i film New York, New York koji smo videli zajedno sa De Nirom i tako. De Nira sam upoznala ovde na festu kad sam mu dodeljivala nagradu, diplomu, šta li, tako da smo... Kad se završila, i da, ja sam Dejanu rekla, jao, pa šta ćemo, jao, jel ti misliš da stvarno mi možemo njoj da čestitamo i da se obomu, kaže, zašto da ne, 100%, ja ću to najaviti i to. I ja ne znam, mislim, tako ima u životu neki znaci i to. Ja sam imala opanak božanstven, jedan par. Dobro. Znači, normalno, i Dejan stvarno... prošao tamo, vraća se, kaže, čeka nas Lajza i mi odemo u njenu garderobu, čestitamo i izljubimo se, naravno sve najdivnije, i ja kažem, evo vam jedan nešto iz Srbije, to je opanak, ona uzme, kaže, šta je ovo, još lulica, ovo malo. I eto, bila je zahvalna, uzela je to i pozdravili smo se i... I da.
Kud koji? Kud koji? Odlično, to je meni bilo jako interesantno, ali nisam bio siguran da li je tačno, ali stvarno ste to uradili. Jesam. Znači, stvarno prezentujete Srbiju onako, gde god krenete. Ja sam još u tom vremenu prezentovala, mislim, stvarno svuda. Kažem vam, gde god sam se kretala, imala sam uvek nešto iz naše zemlje. E sad, Dani komedije u Jagodini otvorit ćete ovogodišnji festival, ali tako? Sad ste me zategli, ja treba da tamo primim nagradu, a verovatno je to onda i otvaranje festivala. Jel' tako? Pa tako. Dobro, tako, ajde da kažem, nema veze. Ali znam da ćete dobiti Zlatnog ćurana, to je kao nagrada za životno delo, jel' tako? Pa eto, oni su tako to odlučili. Kako zvuči to nagrada za životno delo? Pa mogla još malo da popri, čekaj, ali dobro. Kako to izgleda dobiti nagradu za životno delo? Pa ne znam, ja imam vrlo čudan odnos prema tome. Ima nas nekoliko glumica koje smo to zaista dobili. Žanku Stokić smo dobili, znači ima nas do sada, ja mislim, 8. Znači, ali je to rečeno da dobijaju glumice koje su još uvek u naponu snage da igraju i rade dalje. Dobro. Razumete? A ovo, ne znam šta podrazumeva ova nagrada. Pretpostavljam za vaš rad, pretpostavljam. Ajde da kažemo. Pa da, jeste za rad, oni su se odlučili, eto, ove, prošle godine je bio Duško Kovačević, samim tim ta nagrada dobija na težini i onda, znači, ove godine, eto... To je još jedna u nizu nagrada koju je Milena Dravić dobila. Da. Ali uvek je bilo interesantno i vaš suprug kaže jednom, kaže, ne samo što dobija nagrade, nego što ih i kući donosi. U kontekstu toga, naravno, napravio je šalu kako ume. Dobro, mi jesmo dobili nagrade, ali one nisu ovde igrale za naš status, kako da vam kažem, uopšte. Znači, to što sam dobila potpuno je... moglo i da ne dobijem. Ništa vam nije... Da ste u Americi, da ste dobili tog Oscara, to bi značilo. To je druga stvar. Ali dobro, dobro. E sad, kratko ću pitanje samo... Da ne budemo neskromni baš sada, totalno. Pa da. Koje su to glumac ili glumica koje onako volite da gledate na platno? Evo, malo pre smo nešto spomenuli, a koje onako kad uživate, koga vi cenite kao glumce? Mislite, uopšte? Uopšte, da. Oh, pa tu je toliko, ima zaista, ima jako puno glumaca. Ovo zadnje, u zadnje vreme, ajde, ono što mi sad prvo pada na pamet, a to je, dobro, Meryl Streep, nju više, mislim, to je već, ono, genije. Ali desilo se da sam na RTS-u videla jednu seriju Švedsku po kojoj su Amerikanci, to je najnovija serija, bila iz tri dela o jednoj mladoj devojci koja je doživala zlostavljanje. Ta švedska glumica je tako odigrala tu ulogu, a i partner, švedski glumac, izvinjavam se što ime ne znam da kažem, ali Amerikanci su, znači, serija izašla recimo 2009. ili 2010. a oni su već sa Danielom Craigom i ovom mladom, ona je bila kandidat za Oscara. Ta glumica, ista tema, isto sve, znači snime Amerikanci film koji je sad bio kandidat za Oscara. I ta glumica američka je bila uz Meryl Streep, znači jedan od kandidata. Ja mislim da jeste bila, jer se pominjala. Ali meni je ova, naravno nisam videla ovu američku verziju, ali ova devojka Šveđanka je tako, to je nešto što je bilo skoro. To je potpuno za mene bilo fascinantno, eto, to je onako jedna kreacija. Ja nju nisam do sada videla. Inače, volala sam i švedske glumice, Liv Ullmann, Ingrid Bergman, dobro to, ona je baš starije. Sada je, eto, nažalost, ja sam tek saznala pre neki dan da je umro naš kolega, veliki glumac Ernald Josefsson, koji je učestvovao u našim filmovima. I zaista smo trebali da mu mi glumci i reditelji sa kojima je radio napravimo nešto zaista
prosto ja sam srećna i imam na neki način čistu savest što sam te daleke 90. ne znam koje u Nišu, kad bila sam te godine umetnički direktor festivala, i molila sam da, da dobijemo Bergmanov ovaj brak, sa, on je igrao glavnu ulogu sa Liv Ullmann, i dodelili smo mu počasno ovaj cara Konstantina. I kada je, kada je silazio, rekao mi je, znate li vi da je ovo jedina nagrada koju sam ja dobio u karijeri? Da li je moguće? Ernald Josephson. Eto, tako da je on jedan, eto, od kolega igrao u dosta naših filmova. Ja mislim, sigurno jedno 7-8 filmova da je igrao. To su, recimo, glumci. Onda sam volila italijanske glumce jako, stvarno. Marcello Mastroianni, genije je isto bio. Sada, naravno, dobro, Brando je otišao, genijalac. Volim da gledam De Nira i... Tako, ima ih dosta. A koga onako, igrali ste se ali puno naših... Ali Judy Dench obožava. Judy Dench, je li tako? Jeste. Pa i ja jeste. Judy Dench i... Mislim, toliko je... Ali dobro, stvarno... imate te negde ti engleski glumci su meni nekako oni posebno. Su, da, posebno oni, su, oni su stvarno, je to jedna škola, to... stvarno, fantastična. Jeste. To je to. Onako, tu greške nema. Da, da. Ni da, u jednoj to... generaciji, znate, to je prosto... Ovaj, tako još od one Rite Tashingem i ne znam ova koja je igrala božanstvena glumica Darling, srela sam je jednom u Parizu, što je igrala Laru u ovaj... Isto ova engleska glumica? Engleska glumica. Sad se izvinjavam se, dobro. Setit ću se kasnije. I ovaj, tako da ima dobre glumace. Ima jako dobri glumace, stvarno. Da, e sad, igrali ste se puno, onda puno ovaj, njih. Izvinjavam se, ovaj novi film sam gledala o Jungu i ovome Freudu i ovaj glumac Fassbinder. Da, da. Svaka čast. Zna. Svaka čast, fantastičan. Da. Fantastičan, stvarno, i tako je divno odigrao i tu ulogu i neke druge. Tako, ima. Ima puno. E sad, ko vam je onako na sceni ili na filmu od kolega i koleginice, ko vam onako, ko vam je onako baš prijao da igrate sa njim? Ili ima nekog gde ste baš onako uživali? Pa, znate kako, dok sam radila u ateljevu, ja sam igrala 17 godina u ateljevu 212 do njegovog rušenja. Posle kad se srušio, više nismo bili potrebni. Ovaj, pa tu sam nekako lepo sarađivala, ne znam, sa svim tim atelje, tada, mislim, ono, doživljava da, svetsku slavu, tako da tu prosto, tu je i Bata, tu je i Bora, tu je moj suprug, tu je Ružica, tu je, mislim, zaista je bilo puno ljudi, Đuza, da. Pera Kralj, da. Ma, Zoran Radmilović, znači, sve ono, zaista velike, meni je bila tolika čast da sam sa njima, toliko sam bila sretna, jer zaista ih sve cenim i poštujem i bilo je jako lepo, tako da su to bila stvarno sjajna vremena. Posle sam ja prešla u Zvezdaru teatar i tu sam takođe igrala sa puno svojih kolega i imala lepe predstave i tako. Dobro. E sad, evo, ima jedna informacija, kaže da je, evo, zamislite kad je i Brad Pitt započeo svoju karijeru igrajući vašeg sina. Jel da? Jel se uopšte sećate njega? Pa, kako da mislim, ne. Kako vam je izgledao? Ne, pa, znate kako, ovaj, on je dečak, mislim, mladić, koliko je imao godina, stvarno, ovaj, vrlo jedan onako vaspitan dečko koji je gledao, posmatrao snimanje, gledao naše scene koje smo imali odvojeno. Ja sam baš imala u tom filmu jednu užasno, ovaj, užasno tešku scenu i glumački, a boga mi i fizički. Mogla sam i da, ono što bi se reklo, i da nastradam. Ali, ovaj, tako da, znači, tada smo se družili s njim svi. I rez je ovaj bio, godine prolaze i dolazi fest i dolazi film Seven. Da. I ništa, odgledam ja film Seven, ja kao, Bože, kakav glumac, čovek, ovo je fantastično, ovo je fantastično. I izlazim i sačekuje me Boža Nikolić, reditelj i u pitanju je film Tamna strana sunca. Tamna strana sunca i kaže, šta kažeš za Brad? Ja kažem, molim?
kaže, šta kažeš za Breda? Kako misliš, Božo, šta kažem za Breda? Pa našeg Breda. Pa kaže, jel ti igrao sina, čoveč? Znači, promena, naravno, njegova velika, naravno, ono, čovek već ovaj post. Pa kažem, jao, gospode, Bože, pa to je on. I stvarno sam bila oduševljena, posle sam gledala sve njegove filmove i stvarno je veliki glumac postao stvarno. Da, velika karijera. Velika karijera, je to tako, ali E sad, mnogi... Ja ne volim time nešto, sada se hvalim da čoveka nešto, to je bilo, eto. Pa dobro, jeste, ali možemo mi da se hvalimo ako vi nećete. Sad, mnogi možda i znaju, a možda i ne znaju da odlično kuvate, nasledili ste to svoje majke, negde čini mi se da sam tako pročitao, i da šta je to onako što ste baš onako majstor, kad nešto napravite da ste baš... Da vam nešto onako baš leži dobro od hrane. Pa sad nisam u toj fazi. Jel da? Nešto sam malo zatajila. Znate, ono, dođe u određenim intervalima, dobijem želju, onda, mislim, kreiram razne tamo stvari. Čak sam i učestvovala i u programu sa jednim profesionalnim kuvarom. To je emisija radila Novosadska televizija. Tu sam ja zaista 3-4 jela onako sve odradila. Znači, publika je stvarno mogla da vidi da ja to stvarno znam, da ja to stvarno ovaj to. I dobro, i tako onda ide faza, onda dođe faza kad uopšte, ma kako i ne mogu, mislim. Znači, niste u fazi sad, neću ni da vas pitam. O, nemojte da me pitate. Neću. Ali kaže da ste negde, kaže da ste ovako dobra domaćica, i da, ali negde ste rekli da ne volite, da čak i onako ne podnosite peglanje, je li to tačno? Ne, da ne podnosim, ali ja to ne umem. To ne bi nikad bilo opeglano ništa. Jel da? Da je u mojim rukama možda maramica. Da, ali sve ostalo je znak pitanja. Tako da nemojte to... Znači, to ne, to nikako. Da, da. Znači, sve može... Pa nisam, mislim, nisam u pravom smislu stvarno domaćica, ali imala sam od koga da naučim. Stvarno, moja mama je to stvarno fantastično. Na moja tetka i uopšte... imala sam od koga da naučim, hvala Bogu, ipak je dobro i da znaš. Tako je. Na moru to više upražnjavam, onda kad ne radim, kad ne snimam, kada sve to, a ovako kada imam i nekih drugih obaveza, privatnih i to, onda nekako nemam tu koncentraciju da mogu da... Da kreirate što se teče. E tako, dobro, eto. Ajke me Roma, Roma, però te e basta barì. Hey, ai, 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 caso te non te, vai tu a barì, si canto dromarò. Paše reka, odo Romane te, odo je šapi, kajro šure. Kanto deno te, vaj tu javari, si kanto dromaro. Kad je muzika u pitanju, ona je isto jedan onako deo vašeg života uopšte? Ne deo, nego znate šta mi se sada dešava? Muzika je, ja sam se sa muzikom rodila. Znači, muzika i igra, znači od veš korpe u kojoj sam spavala i kada su puštali muziku, kad sam ja bila...
ja sam još kao beba počela da igram. Naravno, kasnije uz baletske škole i sve to, imala sam, naravno, kontakte i sa klasičnom muzikom i posle sa modernom, znači sa svim. I muzika je bila, znači, moj početni, ono, sa tim sam rođena, to je u meni. I sada skoro, prosto sedim i kažem, Bože, ne treba mi nikakva kazna, druga, osim te da ja ne mogu po 3-4 sata da stanem na podijum i da igram. Ja sam igrala od 4 do 5 sati, čak mi se desilo jednom u Dubrovniku da su morali da me vode u bolnicu, su mislili da će kući slepo sve, ja nisam prestajala. Znači, muzika i igra su prvenstveno moj život. Onda je došla gluma. I sada mi je žao što ne mogu, odigram ja malo tako, da, mislim, ali nećete moći... nemam priliku, znate. Da, to je točno. Nemam ni priliku, tako da, nažalost, to ne, ali to su neke neodvoje, to je deo, to mi je u krvi, a gluma je ipak došla kasnije. Da. Ali naravno, to iskustvo muzike i igre, to je itekako pomoglo meni u životu. I za glumu. I za glumu, naravno. Jeste, pre svega scena, sve ostalo, mislim, tako da... I prosto vladanje telom. Vladanje telom, ritam koji je jako važan i to je, eto to. A šta je onako što slušate kod kuće, onako za vašu dušu? Šta je to? Pa razne stvari, slušam, stvarno najrazličitije, dobro... Ajde, klasična muzika, to sve već ide, ovo, Mozart, Bach, Beethoven, mislim, sve te stvari. Zatim, volim džez. Džez takođe sam, pre nego što sam krenula sa glumom, moj brat od tetke je imao svoj bend, stariji je bio, naravno, od mene, i on je sa svojom devojkom, znači, osnovao jedan bend i to je generacija Duška Gojkovića, našeg ovog najčuvenijeg trubača. Čak su se oni i družili zajedno. I znači, tetka je normalno imala klavir i sve to. I ja sam, znači, od najranije mladosti odrastala i uz džez. Jer znam da sad kada odlazim na džez festival i da slušam koliko mogu, ima jedna umetnica, pevačica naša poznata, pitala me, otkud ti, što tražiš ti na džezu? I ja joj kažem, pa eto, tražim svoju mladost, jer sam uz džez takođe odrasla i zato volim, znači, onda... Jel tačno ste bili na poslednjem koncertu Amy Winehouse? Jesam. I bila sam toliko, kako da vam kažem, otišla sam na koncert, i znala sam da ona, čula sam zapravo da se govori da ona ima probleme neke, i imala sam malo neku onako, ne da kažem strah, ali nešto, pa sam rekla možda mi se čini, pa da sam pod utiskom tih priča. Dobro. I onda je krenuo koncert i na video BIM-u, prvi snimak, videla sam da se nešto dešava. Drugi snimak, mene direktor arene pita, Milena, šta vi mislite? Ide drugi snimak, ponavlja se ista stvar. Ja sam zaista istinski, on to može da potvrdi, rekla, mislim da će se ponoviti i dalje. Će se desiti. Ovo mi se čini da neće na dobro da izađe. I krenulo je sve što je krenulo, krenulo je njeno mučenje, neki su, da li zaista izleteli su sa izjavama da ne razmišljaju, naravno ne poznaju uostalom te neke probleme koji mogu da se dese. Ja nju lično obožavam njenu muziku. Zato sam vas pitao, da. Zaista, toliko, i onda desilo, bila sam toliko zaista potrešena, jako mi je bilo
Jako mi je bilo žao što se toliko muči. Ovi momci, bend je naravno izvukao posle celu, koliko su mogli, šta su mogli da urade, da bi eto mi bili zadnji grad u kome je ona otpevala. Makar i tih nekoliko, nešto što je uradila, za mene je toliko značajno kao nečija tri koncerta. Ali ostaće zapamćena. Ostaće apsolutno zapamćena, da. I onda je bilo fascinantno nešto za mene kada smo izlazili. Odjednom sa strane idu četiri devojke. Četiri devojke u crnoj haljini, isto kakve je ona nosila, sa istim frizurama, sve isto našmenkane, četiri Amy Winehouse. Kažem, možemo da se slikamo sa vama? Ja kažem, možemo, deco, divno izgledate, fantastični se. I sad nas je neko slikao, verujte, evo, ja, ako me te devojke čuju, ja ih molim da me nađu. Evo, ovde, nađu, preko vaše televizije, zovite. One imaju fotos i ja bih voljela taj fotos da imam sa njima. Ajde, upravo evo, ja se iskreno Winehouse. Nadam da će to čuti. To je fantastično bilo, taj to prizor sa te četiri devojke. To je sjajno, to je sjajno. U ovoj emisiji ne pitam i ništa što se tiče privatnog života, zato što ja ne volim kad mene to neko pita, pa zato to i ne pitam. Ali moram da vas pitam, kako vam izgleda vaš suprug kao voditelj kviza Multimilionar? Super. Jel da? Pa mislim da dobro radi, apsolutno radi. Dragan ima iskustvo uopšte kao ovaj voditelj. On je i ranije i u mladosti radio neke emisije koje je vodio. Tako da nije mu problem, nije zanimljivo je, uostalom saznaješ i neke stvari kroz taj kviz, ima i puno stvari koje čovjek i ne zna, pa saznaš, ima raznih pitanja. Kaže, Dragan Nikolić kaže na pitanje, pitao je neki novinar njega, da li Milena gleda Multimilionar i šta misli o tome, kaže, pa prati ga, ali više sa vizuelne strane. Naprimjer, kako sam obučen, kako izgledam, koliko sam opušten pred kamerama. Dobro me poznaje, tako da vidi ono što drugi ljudi ne primete. To je rekao suprug vaš. E pa dobro, eto tako. Suprug je rekao. E sada, imam nešto za kraj emisije. Juče je bio 8. mart, kad sam vas zvao u emisiju, rekli ste mi, molim vas, samo nemojte da pričamo o 8. martu. Nećemo pričati o 8. martu, ovo je jedan znak pažnje što ste odvojili vaše vreme za moju emisiju i što ste bili moj prvi gost i naravno i 8. mart. Najlepše vam hvala, jako ste zlatni i ljubazni, ovo je toliko prelepo, toliko divno izgleda, evo publika da vidi i mislim, nemam ja ništa protiv 8. marta, ali prosto nekako nisam od onih koje nešto sa to slavio i sve. Znam da su nas na nekim snimanjima kao kolege, tad je bio karanfil. Nestao karanfil kao cveće, više uopšte ne postoji. Znači, karanfil smo dobijali. Dobro, svako ima neki svoj praznik koji voli. U svakom slučaju je ovo jako lepo, aranžirano i nosit ću naravno kući, bit će na počasnom mestu i tako i slikaću, jer ja se bavim fotografijom. Jel da? Znači, odmah... Dobro, onda sljedeću emisiju moramo samo posvetiti jednom fotografijama koju ste uradili. Da, pa. Ajde, to bi bilo lepo. Baš. Hvala vam puno što ste odvojili vaše vreme. Hvala i vama. Hvala veliko. Želim vam dobro zdravlje. Najlepše, hvala, to je najvažnije. To je najvažnije. Da. Najvažno. Hvala još jedno. Najlepše hvala. Poštovani gledalci, gledali ste 30 minuta. Dakle, moja gošća je bila Milena Dravić.
Za sve vaše predloge, sugestije, kritike, a možda koga biste voleli da vidite u ovoj emisiji, to možete uraditi na novoj stranici na Facebooku, Dejan Jelača Show 30 minuta. Također to možete uraditi na Twitteru, @DejanJelača. Hvala vam što ste bili sa nama. Laku noć.